Я уже сижу в городе. Семья не моряка. И не бы могла мне это прийти. Разумешь? Jer bi te gledala, vidi ga ovaj mali tu zeza za jeblosti, jer ne oni takve moke, jer ne oni mogu kao što je Filip, jer ne oni mogu kao što je Anđela, naš prdne zeza ne zavlja. Okej, brate, ali meni to ne treba. Da. Ja sam ono za vezu, ja sam imala godine 6 mjeseci vezu, 3,5 godine i sad posle ja vezu. Ja izvezu vezu isto duge. Ali sve duge i ozbi, znači nema tu na jednu noć. Ali su mi slične. Da, sve ti tipu, to, neka situacija, ja se ne sjećam da li sam s prvim proživjela to s drugim ili... E, isto, evo. Da. Sve trojica su majku gledali ono kao, evo, to. I nakljivi su bili, vrtoklavi. Strašno. To je, evo, kaže meni mama, ti kao da si magnet za budale. Pa dobro, mislim, to je tvoj izbor.